Doneću ti cveće. Doneću ti cveće što raste u snovima, čudno, razroko, grdno i grdobno. Doneću ti cveće usamljenika, snove onih kojima ljubav nije odgovorila. Doneću ti cveće što raste u pustinjama, nepojamno, otrovno, opojno i slepo. Doneću ti vatre što bukte u groznicama, vatre što se ne gase, vatre od kojih se umire. Doneću ti cveće što niče u močvarama, cveće od koga se nećeš nikada da izlečiš. Doneću ti mirise svih mora, svih sahara, mirise od kojih se nikad nećeš da probudiš. Doneću ti sve mržnje da risovi te oni čuvaju. Doneću ti sve maske da nevidljiva mi budeš. Doneću ti nezajaženost svoju da u tebi zanavek gladuje. Doneću ti beskraj da se nikad više natrag ne povratiš. Doneću ti sve navike, teške grivne da smire. Ruke ti nemirne, sve sumnje da vežu nestalno ti srce. Doneću ti sve radosti jake ko začine istoka da te slome i da budeš tiha kao reka ponornica. Doneću ti cveće naših nebesa. Doneću ti cveće naše krvi, doneću ti nebo naše krvi. Doneću ti krv našeg cveća, doneću ti krv naših nebesa. Doneću ti nebo našeg cveća, da kružiš u meni ko zvezde što u noći smešno i smeteno kruže, da si mi krvotok života, da si mi krvotok smrti.